moj suprug je bio izuzetno, izuzetno zgodan, da je bila i lep, sa plavim očima onako, i visok, tanak, zaista je bio lep muškarac, da je to bila otimačina, otimačina. I onda sam ja tu, bilo je, svašta je bilo, svakakih dogodovština, anegdota sa nama, tako da šta sam ja bila sve u stanju, šta je meni sve u stanju padalo na pamet da uradim. A Saška, moram da te pitam, naravno sem kvaliteta koje čovek poseduje i verujem da si ga odabrala upravo zbog tih njegovih dobrih kvaliteta, da li je bilo i žena koje su ga napadale zato što je on muž od Saške Kara? U smislu, u kom smislu? Da im je bio primamljiviji dodatno zbog toga. Pa ne, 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 ne. Njega su baš spopadale devojke, mislim... Zbog njega samog. Zbog njega samog, zaista je bio izuzetno, izuzetno zgodan i lep i onako, baš ono. Ja sam dolazila čak u situaciju da kažem, žena gleda, recimo, devojka gleda u njega i sad ja sam tu, jel, sa njim. I onda ja kažem, molim, što ti gledaš u mog muža? Znaš, mislim, bilo je svakakih situacija. Šta sam... Saška, iz ove perspektive ne mogu da te zamislim. Šta ti kažeš, možeš da sludost? Pa, ne možeš da zamisliš, da, ali ja sam bila u stanju, recimo, mi se zabavljali i sada situacija, ja se vratila sa neke turneje po Makedoniji, bilo nešto i sad ja zovem njega telefonom, jel? On se ne javlja, nema, rekao, šta je ovo? A zna da ja treba da dođem. I sad, rekao, šta je ovo? Ovo se nikad nije desilo, šta je ovo? I ja lepo zapalim. Dođem njemu ispred vrata. Direkt. Direkt, ne, ne, kod ja direkt. Nema zezancije. Da, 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 ja dođem i zvonim, zvonim, zvonim. Niko se ne, niko nema ništa. A meni već odmah mi u glavi, scenario. Tu je sa nekom unutra i sad neće da mi otvori. Čute, shvatio da je vrag odneo šal. Pa, ja, mislim, ono... Jel radio bagjer? Ma ne, znaš što sam uradila? Mislim, to stvarno niko ne bi verovalo. To je zaista istina koliko sam ja bila luda. I mislim, sad mi je to smešno, međutim, nije mi to bilo ni malo smešno. Ni malo. Čim pamtiš? Ja sam, znači, znaš što sam uradila? Dobro. One stare špijunke, onako pareckave, sa onom od plastike, onako, ne znam. Dobro, ti si mnogo mlada, ne sećaš se ti, nebitno. I sad, ja nisam znala što ću, lupaj, kucaj, zvoni, ništa. Ništa se ne dešava, rekao, Bože, šta je ovo? Ja sam, ovako sam, koliko sam bila besna, puna tog, znaš, ono... Znaš šta bi majka prokomentarisala kad bi joj sin bio u pitanju? Kuku da nije pao, da mu se nije nešto desilo, a žena standardno s drugom je. A ja sam, znači... toliku neku snagu, nenormalu, nadljudsku, dobila, ja sam uzela ovako i sa noktima sam povukla tu špijunku i iščupala tu špijunku. Ja da mi kažeš, gurnula sam vrata. Majke mi, to je živa istina. Mislim, jednostavno, i naravno, da, i onda on se, a on je izašao, slušaj, sad ovo, izašao i sad frapirao se, ne zna šta se dešava, pošto je spavao i nije čuo ni zvono, nije čuo ništa. I sad znam, i on se frapirao kad je to video. A ja ulećem kao furija i idem. Prvo idem, prođem kroz ceo stan, pa na terasu, pa u dnevnu sobu, pa u kupatilo i gledam svugde šta, da li ima nekoga. Otvaraš ormare? Sve živo sam ja to pre... Mislim, kažem ti, sad je smešao, ali tad mi nije bilo. A čekaj, kad je teren bio čist, šta se onda desilo? On te gleda onako i kaže, Saška, pretpostavljam, šta ti je? Pa šta, pa ne, pa dečko, čovek se frapirao. Mislim, kao, šta je bilo? I onda sam jedva, sam se ja tu smirila i ono kao, mislim, to je jedna od, bilo jako, jako puno tih anegdota i tako tih mojih situacija, šta sam ja sve radila i šta sam ja sve pravila, ali dobro, sada smo i stariji, sada smo tada normalno
već smo dugo, toliko dugo u braku, poznajemo jedno drugo savršeno i tako dalje. Tako da tu nema više takvih stvari, ali kažem, dok smo bili mladi, bilo je, boga mi, svašta, da, bilo je i onda... Jo, hvala ti puno što si ovo podelila. Ovo nikada nisam ispričala, jer mislim, prosto, ajde, ali kažem, sad kad... Ali toliko si me nasmela, Saška, toliko si slatko o svemu ovome pričala da sam... Pa da, jeste, to kažem, sada smešno. I kad vratim film... Čekaj, ti brzo oprostio, šta ti je rekao Saška, ženo, Božja? Smiri se, mislim, prvo se šokirao, frapirao se aman, kao, devojko, ženo, šta ti je? Mislim, ono šta ga je snašlo. Da, jer ja sam mislila, ja sam bila 100% sigurna da je neka devojka unutra sa njim. Pa mislim, svašta sam ja... Neke stvari nisam brzo pričala. Jel sredio špijunku na kraju? Ili je promenio vrata? Blindirano vrat. Da. Prvi u kraju. Pa da. Ne.